Poštovani gledalci, pozivam vas da narednih 20 minuta budete sa nama jer govorimo o veoma važnoj stvari, o mehanizaciji. Kada sam pitala mog današnjeg gosta kako da vas potpišem, on je rekao pa ja sam penzioner, vrlo skromno. Ali on je penzioner koji u penziji radi više nego što mnogi od nas rade za vreme radnog staža. On je Petar Grbić, stručnjak za poljoprivrednu mehanizaciju, jeste penzioner, radio je decenijama u IMT-u, stručnjak je za IMT traktore, stručnjak je uopšte za mehanizaciju. On je danas sa nama, pre svega dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao. I hvala vam što ste, iako ste penzioner, odvojili vreme da dođete ovde kod nas i da govorimo o tome da je setva u toku. Vremenske prilike su bile vrlo čudne, bilo je i padavina dosta. Kako smo ušli u setvu? Kako su poljoprivrednici pre svega pripremili zemljište? Stara jedna izreka je bilo kakva setva, takva žetva. Da bi uspješna bila žetva, mi moramo mnogo pre toga ga stvari da se uradi na njivi. Prvo što je osnovnu obradu trebalo bi obavezno orati, nipošto tanjiranje. Zašto? Zato što sa tanjiranjem mi ćemo samo da usitnimo gornji deo zemlje, možemo da posijemo seme, ali nećemo napraviti magacin. A šta je magacin? Kada oremo sa plugom i kada preoremo, sva ta dubina na koju smo mi uzorali, to je praktično magacin vode, ili je mnogo dublje dole rastresito i sva padavina koja ide, ona će tu ostati i taj magacin čuva blagu za biljku. Dalje, pošto smo uzorali, treba lepo pripremiti. Šta znači pripremiti? Treba da je nekih 5 do 7 cm zemlja što je moguće više da se usitni. Zavisi se od tipa zemlje, negdje će to biti uspješnije, negdje će biti manje uspješno. Ali se treba truditi maksimalno koliko je to moguće. Kada smo taj sloj pripremili, tada trebamo imati selicu. Još jedno moram da napomenem. Od ranije ljudi su nekada seli ručno. Makinalno, ono što kažem, bacali su rukom i normalno takvo seme ne može svako nanikne. Ono koje bude na površini ili će ga pojesti ptice ili će neće klijati i tako dalje. Nažalost i danas primetio sam da neki seljaci sa rasturačem veštačkog đubriva seju. To je isto kao da je rukom bacio. A zašto Petar to rade? Ni sam ne znam. Mislite li da je zbog cele situacije, čini mi se da i ovo što ste pomenuli, što tanjiraju a ne oru, i to je možda jedan od vid načina da se uštedi. Pa malo će se uštediti. Zašto se, vrlo malo će se uštediti. Za pšenicu i strna žita ne treba duboko oranje. Tu treba ići tu 15-20 cm maksimalno. Što znači da neće potrošiti mnogo gorivo, još posebno ako ima plug koji može da se podešava ili veći radi zahvat, da može veću površinu da zahvati. Nešto, da kažem, malo je skuplje, ali kvalitet i prinos će biti garantovano mnogo, mnogo, mnogo veći. Što isto važi i za ovo, da treba sejati sejalicom, a ne rasturačem. Upravo to i hoću da kažem. Rasturačem ako se baca, pošto zrna nisu sva jednaka, neko je teže, neko je lakše, a to je centrifugalna sila. I ta centrifugalna sila, ono zrno koje je teže, ono će otići mnogo dalje. I drugo, raspored tih zrna neće biti jednak. Neujednačeno će biti. Neće biti ujednačeno. Primjer, recimo, kad uđete u gradski autobus, kad je pun, vi ne možete da dišete i uđete da možete normalno da sednete. Isto se to dešava i sa semenom. Ako vi u redu, na jedno mjesto bacite više semena, one će biti gusto i smetaće jedna drugoj biljci, neće moći da živi. A dalje, ona druga veća periferija, ona će biti retka. I pošto je retko posijeno, nećemo imati dobar prinos. Znači, ni jedno, ni drugo nije dobro. To se isto dešava i kod sejalica. Sejalica ima svoje izbacivače, ima redove i treba voditi računa. Nije bitno samo odrediti količinu semena, nego i da ta količina semena bude u svakom redu jednaka. Ravnomerno raspoređena. Tada ćemo dobiti da svaka biljka ima iste uslove za život. Šta uraditi? Kod sejalice, znači napominjem da treba isključivo sejati sa žitnim sejalicama. Čija je to proizvodnja, kakva i tako dalje, danas u ovom ludom vremenu ne znamo, ali ono što imamo, to treba da iskoristimo. Prije nego što počnemo setvom, treba agregatirati traktor i sejalicu.
Kada se agregatira, treba je podići, vidjeti njenu funkcionalnost celu. Obavezno prekontrolisati aparate za izbacivanje semena da svaki jednako izbacuje. Mislite da ne dođe do nekog zapušenja ili nečega? Nisam da zapušao, no, pretpostavljam da je čista, da je sve to, da nema ništa unutra, nego recimo, ja mogu, pošto imam mnogo selica na ovome terenu, različiti su aparati. Ja ću napomenuti ono što najviše seljaci naši znaju, recimo IMT-ovu selicu. IMT-ova selica, one stare, od 23 reda, šta je znam i tako, što su najpoznatije, tu imaju izbacivači semena. I ti izbacivači semena se pomeraju u jednu stranu. I kako se pomeraju, povećava se oni žljebovi gdje dolazi seme. Pošto se to povećava, povećava se i količina semena. Ako nejednako se valjci pomeraju, nisu dobro stegnuti, nisu dobro naštelovani, onda neće jednako ni baciti. Mi možemo recimo 150-200 kg da bacamo po hektaru ili nije bitno koliko treba da posejemo, na pet lula će bacati više, a na ove ostale će manje. To je ono što nije dobro. Zato obavezno mora se pregledati da svaki taj jezičak ili kod nekih drugih selica da svaki aparat izbacuje jednako. Kad smo pregledali to i podesili da svaki aparat jednako baca, tada idemo da podesimo za dubinu rada. Dubinu setve ulaganja semena je izuzetno važno. Upravo zbog ono što smo malo prepričali, da dubina setve mora da uđe u zemlju. Od tri da bi niklo mora biti u zemlji. Od 3 do 5 cm treba da je u dubini. Ako je preko mnogo dublje, tada može se lako desiti. Pošto ona biljka ima neku hranu za tu nežnu, kada počne da klija, da li će imati dovoljno snage da isklija, da dođe do površine zemlje od sunca da bi mogla da stvara sebi hranu. Zato ne smije više od 7 cm, a od 3, 5, 7, zavisnosti šta se seje. Ako se seje sitnija semena, lucerka, šta je znam, tako, ona ide na 3 cm, pšenica ide od 5 do 7 cm, kukuruz i tako dalje ide. Dalje, još da napomenem da kod svake selice postoji mogućnost da seje više žitarica. Pšenicu, ječam, ovas, soju, šta je znam. Mi znamo da recimo pšenica koliko je zima, da je soja mnogo krupnija. Postoji na selici kod aparata za izbacivanje za krupnoću semena. Znači moramo povesti računa i o tome da napravimo ona vratanca kuda se izlazi da seme može lako da izađe. Kad smo sve to uradili, podesimo dubinu setve. Znači svaki ulagač treba da je jednak. Dobro. I obično na svim selicima postoji zavisnosti od radnog zahvata pola ili od jedan puta da se svi ulagači spustaju. Traktor kuda prođe, kad je rastresito zemljište, on će da sabije zemlju. I tu će teže ulagač da ide. Zato postoje potirači, takozvani potirači tragova. Oni trebaju obavezno da se postave iza traktorskih točkova. I ti potirači traktora, to su S opruge obično, koje malo rastresu zemljište da bi mogao ulagač da ide. I treba prekontrolisati i vidjeti te ulagače koji idu iza traktora. Treba ih malo pojačati. Dobro. Da i oni idu na istu dubinu kao što ide i ovo. Kada smo podesili dubinu setve, sada idemo na količinu setve. Znači koliko želimo da posejemo semena na hektaru. To na društvenim mrežama mnogi su me pitali, teško je bilo i dobro je što ste me pozvali da dođem i da kažem, jer baš mnogi su pitali kako podesiti i tako dalje. Ja sam ovdje napisao kako izračunati bez obzira koji je traktor, znači koji je agregat, traktor, selica, sasvim je sve jedno čije je proizvodnje i kako je. Ovo važi za sve moguće selice koje su na našem tržištu. Recimo RZ, to je radni zahvat. Dobro. Ja sam uzeo ovdje primjer gdje ima selica najviše, a to je IMT-ovih 23 reda. Recimo, radni zahvat, 23 reda ima. Neka selica će imati 50, neka će 30, neka će 15. Dobro. Sasvim je sve jedno. Mjesto 23 stavit ćemo koliki je broj ulagača. Dobro. Ovdje ovo 0,12. To je 0,12 razmak od reda do reda. Dobro. Može i to da se podešava na selici. Da li neko će biti 8, 10, 12, 15 ili šta je znam. Ili
Čak ako Soju, recimo, izbacit će dva reda, 12, da bude na 30 i nešto, ali je bitno da se znači broj redova koji je tamo. Puta razmak redova, da li je 12, 15, 17, uopšte nije bitno, jednako je kod ove selice 2,76 metara kvadratnih. Dalje, u stvari, izvijem se, nije metar kvadrat, nego ovaj, to je radni zahvat selice. Sjelice, dobro. To je radni zahvat, dobro. Znači širina kojom selice poseje. Dalje, ovaj, R puta 3,14, šta je to? To je obim točka. Dobro. Znači, trebamo izmeriti točak. I to je puta, to R. To je obim točka, to je R. Znači, dobro, R, to dobro. Je prečnik točka. Dobro. Puta 3,14, jednako je, dobijemo koliko je za jedan okretaj, koliko je prešla selica dužine. Znači, 1,82, je li tako? U ovome slučaju, kod IMT, ove se, kod drugih selica je drugačije. Dobro. Kod IMT selica je 1,82 metra. Pošto je to prešlo, evo vidim, sad površinu treba izračunati. Znači, radni zahvat selice puta pređeni put točka. To je, evo ga, površina jedna, radi zahvat puta obim točka. To kad izračunamo, to je 5 metara 0,2 metra kvadrata. Za jedan okretaj točka, toliko je selica posela. Znači, 5 kvadrata je posela jednim okretom točka. Ove selice od 23 reda posela je 5. Dakle, druge selice će biti sasvim drugačije. Zato mora da stavi podatke koje su. Razumijete? Znači, još jednom da ponovim. Radni zahvat selice. Dobro. Ako je 5 metara, onda neće ovdje biti 1,82. Neće biti 2,76. Nego će biti 5 metara. Da, slažem se, ako je gore umjesto 23, 50 ili da. Dobijemo površinu za okreta jednoga točka. Dobro. To je ovdje u ovome slučaju 5,02. Na jedan hektar, dobro, koji ima 10.000 kvadratnih metara, njega podelimo sa ovom površinom, točka, u stvari, da. Posjeli za jedan točak. Da. I mi dobijemo kod ove selice da treba 1992 puta da okrenemo točak. Da ne bi toliko mnogo okretili, mi to podelimo sa 100 i to dobijete 19,92. Znači, skoro 20 okretaja točka. Dobro. I tamo smo podesili određenu količinu. Dobro. I okrenuli smo 20 puta. Kad smo okrenuli 20 puta, to seme koje je ispalo iz selice, a obično treba dole staviti najlon da se lakše pokupi, to uzmemo i stavimo na kantar. I recimo, ispalo je 15 kilograma. To je za 1 ar puta 10, dobit ćemo 150 kilograma za hektar. Za hektar. Dobro. Ako nam je to malo, mi ćemo samo da povećamo na ručici za veću količinu i ponovit ćemo to. Dobro. I, znači, još jedan puta idemo i 20 puta okrenemo točak. Točak bi trebalo približno da se okreće onom brzinom kojom će u njivi da radi. U njivi raditi. I treba voditi računa i o zemljištu. Ako je zemljište rastresito, točak će da potone, sigurno od selice će nešto da potone. Čim potone, taj R točka će biti malo manje. Dobro. Znači, to treba uzeti kad bude se ovdje obračunano navali obim točka koliki je. Pa ga malo smanjiti da bi dobio približnije, u stvari, dobro. Preciznije. Za katastarsko jutro, za one ljude koji ne znaju na hektar, nego znaju da zna jedno katastarsko jutro, isto se radi. Jedno jutro ima 5755 metara kvadrati. To podelimo sa 5,02, dobijemo 1146 obrtaja točka. Znači, toliko bi trebali... Odnosno, 11 puta ćemo krenuti. Da ne bi toliko okretili, podalimo se 100, to je praktično 11,5 puta da okrenemo i količinu koju dobijemo... Pomnožimo. Izmjerimo, odmah ćemo izgledati, pomnožimo sa 100. Tako je. I dobijemo koliko je po hektaru. Ako ne je malo, mi ćemo da povećamo. Pa još jedan puta da provamo. Sve dok ne dobijemo željenu količinu. Dobro. Želim da napomenem da svake godine, ali svake godine to mora da se radi. I ne samo svake godine. Ako se ide od sorte do sorte, i tada se po svake sorte mora provjeriti količina semena ako hoćemo da bacimo onoliko koliko treba. Zašto? Zato što različita semena su različite krupnoće. I ona koja su krupnije, manje će biti po hektaru, i ona koja su sitnije, bit će mnogo više. Jeste vi to isprobali u praksi, Petre? Jeste koliko? Jeste isprobali u praksi? Funkcioniše li ova formula u praksi? Milion puta. Jel da? 40 nešto. I bude precizno potpuno, kako bude, kažete? Bude 90% precizno. Sjajno. Onih 10%.
Dobro uvek postoji dobro 10%. Je, da. Dobro bi bilo još. Znači, kad odete na njivu, da probate i vidite, naspete količinu semena određenu i vidi se prvi put koliko je to. Ali je daleko, daleko preciznije nego omaške ljudi što idu. Stavi ovoliko, pa ide jedan, pa malo mi je, više mi je. Slažem ne se, zna toliko. Slažem se. Drugo, gubimo i novac u tom slučaju i to je nevjerojatno. Ili će suviše malo baciti pa će mu biti retko žiti. Nejednako će, tako je. Ili će mnogo baciti pa će mu izgubiti pare od seme. Seme nije baš jeftino. Tako je. Tako je. Znači, to je bilo negde glavno pitanje na društvenim mrežama za vas ovih dana, ja se slažem. Verujte mi, posljednjih 15-20 dana nisam mogao se stigli negde sve da odgovorim. Neverovatno. Šta vas još pitaju? Mnogo me pitaju o mehanizaciji, ali dobro. Mnogo. Posebno idu o svakom proizvodu, ali posebno o traktorima, problemima traktora, rukovanje i održavanje traktora. To su mnoga, mnoga pitanja. Dalje, kod oranja. Ima ljudi koji su pogrešno naučili. Primjer radi, nastavit ću dalje. Primjer radi, recimo, kaže, ja imam iskustvo i sipam ja ulje saje 90 u centralno kućište. On ima iskustvo kod jednog traktora i nije mu se desilo. A ja imam 40 godina iskustva i svi mogući traktori koji su izašli iz IMT-a bili su meni. I ponekima teško bi je objasniti da ulje mora voditi računa koje ulje ide u koje mjesto. U koji traktor, ali je? To, nadam se da ćemo kasnije pa da sve detaljno ispriča. Onda, kompletno što me pitaju mehanizacija, održavanje, rukovanje, popravke i tako dalje. No, da se vratimo na sebe. Dobro. Ovo je bilo otprilike sve šta treba voditi računa da bi se počela setva. A veliki problem isto ljudi imaju da odrede marker. Kako bi od prethodnog reda, kada se poseje i selica bila tačno na, ako je razmak redova 12, dobro, da i sljedeća selica kad bude prohod bude 12. Postoji marker koji treba crtati. I mnogi mi tu pitaju, ne mogu da naštaliju. Pa idu od prilike. Ovako muču se na njivi, šteliju, da se ne bi mučili. Ma da ti šta treba tačno da radi? Kod kuće mogu to da urade. Ajte da vidim. Znači, M. To dobro je marker je jednako A puta B minus PT polovina. Šta je M? M je marker. Dobro. A je broj ulagača i PT pokazivač trage. A šta nam je B? PT je pokazivač trage. A je broj ulagača, a B je razmak između ulagača. A je dobro. Da. Znači tu mora biti i razmak, to je B. To je isto da bi dobili koliko je radni zahvat selice. Dobro. Puta PT polovina. A šta je PT? PT je pokazivač traga. Dobro. 99%. Kod nas su pokazivač traga prednji desni točak od traktora. Dobro. Postoje i pokazivač traga koji se posebno prave na mještaju, međutim to ja nikoga ovdje u Srbiji nisam vidio, nego su svi gledaju da od prednjih točak desni da ide po brazici toj. Dobro. Zašto polovina? I zašto to ne može se kazati jedan? Svi traktori različite su širine. Mnogi traktori različite širine. Da bi dobio tačno koliko marker treba izvući, znači još jednom ponavljam, A puta B minus PT, a broj ulagača puta razmak između ulagača i podelimo od sredine točka do sredine traktora prednjih, to podelimo na 2 i oduzmemo od ovoga. Dobro. To što dobijemo od sredine selice, metrom izmorimo tu veru i toliko izvučemo marker i tačno tu. Aha. Tako da će, kad spustimo marker i kad on napravi brazdicu, traktorom tuda kada budemo išli, 100% će biti razmak, red od reda. Da li je to za pšenicu, da li je za kukuruz, da li je za bilo koji. Zato ide broj ulagača puta razmak redova. Znači, puta razmak ulagača, jest, to je B. Ulagača, jest. Tako da za sve moguće agregate, traktor selica, žitne, važi to. Važi to. E sad, pošto smo već skoro na 20. minutu i već je kraj ovog razgovora, sjajno ste nam ovo objasnili i ja bih vas vratila na ovo što su vas poljoprivrednici pitali za ulje, za te probleme. Šta kažete? Šta je ključni savjet? Pa ključni savjet je da slušaju fabrike. Dobro. Zašto da slušaju fabrike? Svaka fabrika, svaki proizvođač u svijetu traktora, on je ispitivo određena ulja. Jeste, ali mi više nemamo te fabrike koje su proizvodile traktore koji se koriste na našim njivama? Da li imaju podaci?
E, dobro. Imaju podaci i zna se. Kaže, ovo je dobro ulje, ono je dobro. Određeno ulje za određeno je dobro. Recimo, sa je 90 ili 140. Ono ide gdje su masivni, veliki izopćanici, mali broj obrata i tako dalje. Za hidroliku ide tečno ko voda, sa je 10. Dobro. A kod, recimo, nekih traktora kao što je kod IMT-a, tu je i transmisija, i diferencijal, i hidrolika, sve je tu. I tu je napravljeno specijalno ulje koje može da zadovolji potrebe i menjača, i hidrolike, i sve ostalo. Znači, postoji specijalno ulje koje se dode u IMT traktore? Tačno, za te IMT. Za druge traktore opet postoji specijalno ulje, ali to je proizvođač ispito i predložio da to... A vi pratite, što kažete, 40 godina tu našu proizvodnju, da tako kažem. Šta kažete za sadašnje stanje traktora u Srbiji? Ako govorimo i o godištu i o tome šta se najviše koristi. Drugo, kako pomoći ovim ljudima? Vi jeste stručnjak u tome, ali ne može biti jedan Petar Grbić u cijeloj Srbiji koji će da vodi računa i da da savjet svakome. Šta da radimo, Petar? Upravo, da vam kažem, ja ne znam. Nije to samo Srbija. Cijela prethodna Jugoslavija. Je li? Verujte, i Slovenija, Bosna, Hercegovina, Makedonija, Bosna i Kosovo, ali svi me zovu. Ja se trudim maksimalno koliko mogu da odvojim vremena da pomognem i da kažem savjete, šta znam i tako. Međutim, ne znam, mislim da bi tu država nešto morala da uradi. Da bi tu država morala da uradi. Jel mislite da je tačna ona statistika da je 30 godina negde prosečni vek naših traktora na njima? Pa mislim da, ja ne znam tačno, ali mislim da jeste. I da vam kažem, mi imamo, recimo, IMT-ovih traktora koji rade po 70-80 godina. Stvarno? Da. I dalje rade? I sad rade, funkcionišu. Ali je problem, suština je problema što seljaci teško mogu da nađu kvalitetan deo. Da, i kvalitetan deo i kvalitetnog majstora baš za taj traktor, ne kažem da ih nema. Upravo to, teško je naći majstora, mnogo me zovu, pitaju, ja kažem, pomognem. Napisao sam čak jednu za knjigu, prošli put smo ovdje. Srećam se, predstavim se. Tih knjiga mnogi su uzeli od mene. Ono što mogu, što je u moje mogućnosti, stvarno hoću. Čak, recimo, i televizije. Ja ne mogu da razumijem, recimo, i televizije bi trebala ovako kao što je sad ovo. Ja verujem da će mnogim ljudima pomoći kako ovo što smo sada pričali. Kako da ne? Trebalo ovo je svojevrsni čas mehanizacije. Kao školski čas mehanizacije. Yes. Upravo to. I tako bi trebalo da u stvari da imamo redovne časove, da naše poljoprivrednike negde i obučimo, i vidim i komentare i kad nas zovu i na društvenim mrežama. Yes. Vidim da ih ovo neverovatno mnogo zanima, zato što upravo ima dosta tih traktora na našim njivama. Mislim da bi dobro bilo da imate, recimo, ne znam, negdje da vi otvorite, da vama šalju pitanje, pa onda recimo dođe 100-200 pitanja, onda svedemo to na nekoliko pitanja koje su ključni, učišem... kao što smo sad, kao što ste rekli, pitaju me za sejalicu, pitaju me za ulje. Vidjet ćemo da nam to postane praksa, Petre. Hvala vam još jednom na gostovanju. Molim. Sjajne informacije za naše poljoprivrednike, sigurna sam. Dajemo i malo vremena da odmore, onda se vraćamo nazad u studiju.